Badnji dan u Kikindi ispunjavaju predivne scene ispred hrama Svetog Nikola u centru grada. Plato ispred crkve prepun je vernika, a među njima su brojne porodice sa decom. Običaje oko Badnjeg dana Srbi su nasledili od svojih predaka i dalje ih održavaju. Domaćin donošenja Badnjaka u centralnu gradsku crkvu ove godine bio je Aleksandar Sivičev. Moja porodica tradicionalno učestvuje u ovome. Sad otac je bio domaćin Badnjaka prethodni, ja sam evo ove godine, tako da... Kako je izgledao ovaj dan od rane zore, opišite nam. Pa od rane zore prvo smo, moji drugari i ja, išli, sekli smo Badnjak, doneli Badnjak kući, spremili konje, družili se malo, evo sad doneli Badnjak do crkve, osještali Badnjak, obilazili ljude, delili Badnjak. Je li čast? Jeste, svakako je čast, velika čast. Je li učite vaše mlađe naraštaje da poštuju ono što imamo? Pa učim, učim da poštujem, evo, sestrin sin je jutros bio sa mnom da seče Badnjak, on eto ima 7 godina, već eto i on ide s nama, nije mogu da dočekam da krenemo. Za Badnjak se seče grana hrasta, odnosi u crkvu gde se osveštava. Loženje Badnjaka je središnji element simbolike rađanja novog sunca i stvaranja novog ognjišta. Blagosilja se i osveće ovo Badnje drvom osvećeno vodom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvekove vekova. Amin. Blagotilja se i osvećuje se ovaj Badnjak, kropljenjem ovom osvećenom vodom, blagodaću Svetoga Duha, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Više desetina kočija i konjanika ispunilo je gradski trg. Tradicija se poštuje i u čast predaka. To je moj pokojni dada Milan, koji je voleo konje vrane, zato sam i naručio njegovu omiljenu pesmu Volili se konje vrane na obali kraj Morave. Želeo bih zdravlje, sreće svim ljudima, dobre volje. Sve moje prijatelje ovom prilikom pozdravljam i čestitam im Badnji dan i sutrašnje Božiće. Znači, ovo je tradicija. U vašem domu došli ste danas porodično. Da, s kumom i prijateljem. Ovaj dan sa posebnom simbolikom okuplja porodicu i prijatelje. Kad se prijatelji sretnu na današnji dan. Jes. Izdube se i to im je najlepše. Veselje i najlepše prijateljstvo na svetu. Pa koliko se niste videli? Boga mi. 100 godina. Pa ne znam da li je 100. 10 godina. Ne znam da li je 100, ali manje od 100. Ali ispak je, ostaje ono. Sad ste mlađi. Isto. Yes. To je moj brat. Imao je smisno brko i on je mislio kad ovdje je brko bit će mlađi od brata. Sad ispak je stariji od brata. Da. To je stvarno legenda. Legenda, legenda. Ne zelenjaka, trećeg frtalja. I cijele Kikinde. Mi smo mladi u duši i uvijek ćemo biti, bez obzira kako što kaže, posle 100 godina. Zaista posebni osjećaj kada se na Badnji dan sretnemo, poželimo jedni drugi. Baš tako. Na Badnji dan nema svađe, nema veselja, ima veselja, ali nema svađe. Sve se zaboravlja. Sve se zaboravlja. Loše, a samo ostaje dobro. Tradicija može da se pravi. Samo ostaje dobro. Eto, ne važno. Ko nema tradiciju, taj nema ništa. Jeste. Nema ničeg. Možemo da imamo i para i svega, ali bez tradicije, bez naših deca, naših unučadi, nema šta. I s verom u Boga sve je lakše. Ja sam mlad deda, Petar unučadi ima. Čestitam. Petar. Nek bude još Petar. Nek su želi zdravlje. A zašto spaljujemo Badnjak? Mlado drvo se spaljivanjem daje u ognju da bi pregršt varnica koje se podižu ka nebu najavile mnogo roda i prinosa. Zato je hrast, drvo koje daje najjaču svetlost i toplotu, postalo simbol ljubavi i svetlosti, zajedništva, jedinstva i porodičnog života.